profesor, kasni minutu. Minutu kasniš, jevem ti! Odi gore, preko mosta, pa na jednu stranu ja ću ovdje poprijeko, može? Ma nemoj mi travu gasi što nisi putom išao tamo, jebem ti tvoj traktor. Imaš gume, jebi ga, neće, nisu od šećera. Slušaj, otvori ova vrata. Taj ostaje, to je graničnik. Ovaj. Ne! Pa rekao sam ti te, ne, to je... A, oprosti. Šta je? Slalom? Pa presjeće ga ko zub onaj je. To je to. A ti odmah ko rolcangama jebote. Ko Mara krivi kurac. To je to. Ovaj ne, samo ovaj. Pa to je graničnik jeboga. Granica. Ti bi sve zube sad vadio. Jaj, trava mi ode jebo, čekaj malo. Dobro. Kad dođeš ženi, kaži ženo, sad sam doktor of dentistry. Zubar. Još. Dobro. Stani. Dobro je. Vidiš kako ja isto imam snage. Šta pušeš, evo, namučio si se, jel? Haj, vidi trbušine, gledaj. A vidi u mene. Volite. Hej, ne, ovamo ćeš. Jebe mi materi stupovima. Polomili su me, ali nema već.